Namaste. Uskoro počinje sezona svadbi i s obzirom da jako puno vas i sa kojima radim, često imate pitanje u vezi partnerskih odnosa i raznih stvari, evo nekoliko stvari koje ne znam da li znate, pošto verujem da većina ljudi ne zna, ali ok, možda znate, svaka vam čast ako znate, koje bi možda trebalo da razmislite ako sada stupate u brak, da uradite umjesto tradicionalnih stvari koje zaista ne služe ničemu. Prva i osnovna stvar, drage dame, bela venčanica je nešto što je u 16. veku napravljeno radi toga da se, taj običaj nošenja belog u Evropi je napravljen negde, ja mislim, u 15. 16. veku, čini mi se da je u 16. Da bi se žene još više spustile na nivo i da bi se kontrolisalo to da li je neko bio u odnosu pre braka ili nije bio pre braka. A s obzirom da danas, malo mi glupo sad ovo da kažem, ali zaista je nažalost tako, se čeka da budete trudne pa onda da stupite u brak, što je pogrešno na mnogo nivoa, ali to nije tema u ovom momentu. Ako je već tako, zašto nosite belo? Belo je znak nečega da nije bilo pre braka, ali realno. To prva stvar. Druga stvar, sama ceremonija. Vi kao žena, ako ulazite u brak sa nekim, vi ste odgovorni za njegovu bezbednost na duhovnom nivou. Za bezbednost muškarca, ko što je on odgovoran za vašu bezbednost na planetarnom nivou, to je bilo u idealnim okolnostima, ali eto, ako nema idealno, bar da imate taj neki nivo svesti, da treba da idete ka tom idealnom i da ne treba da pristajete na manje, naravno. Prema tome, vi treba da izgledate kao plamen. Vi treba da gorite. Tako da boje venčanice bi bila jako idealno da bude crvene boje, ako je to ikako moguće. Tako da razmislite o tome zašto bi trebalo da budete plamen. Zato što treba da oterate sve entitete i zle duhove od vas dvoje. Ne govorim o drugim ljudima, vas dvoje ste bitni u tom momentu, niko drugi. Što prelazi na moj drugi deo, zašto to govorim? Moment braka nije potpisivanje, ne govorimo o crkvenom braku, da se razumemo, o tome nisam kompetentna da pričam o tome i ne želim to da govorim uopšte, nema to veze ni sa čim. Brak nije parče papira, jeste u fizičkom smislu, ali i nije obaveza prema državi i regulacija države ko šta radi u svojoj kući, nije to. U energetskom smislu, dan vašeg venčanja je dan kada vi spajate dve linije roda. Spajate njegovu liniju roda, spajate vašu liniju roda u novu liniju roda, bez obzira na to da li imate dece ili nemate. Vi pravite novu liniju roda u momentu kada odlučite da vas dvoje budete par, da budete muž i žena. S tim rečeno, na taj dan vaše linije predaka su najranjivije. Nekad neko umre, kada je dan venčanja između dvoje ljudi, vi ste najranjiviji. Ne postoje nikakve blokade, ne postoji ništa što ih čuva, u stvari, sem vas dvoje. Njega i žena bi trebala da bude ta, pošto žene su, izvinite momci, ali žene ipak imaju taj, neću da kažem duhovniji, ali žene ipak proizvode život, tako da su protočnije za energiju. I žena bi trebala da bude ta prva linija odbrane te linije roda. S obzirom da se ništa od ovoga ne poštuje, zbog toga pucaju brakovi između ostalog. Pored toga što niko nije seo i razmislio da li je bitniji pun stomak ili puno srce. To je posebna tema. Što se tiče drugih stvari, ruzmarin, jel imate pojma o čemu služi ruzmarin? Nemate pojma, naravno da nemate pojma, zato što je to tako vaš pradeda rekao, pa vi to tako koristite. Ruzmarin bi na kraju cele ceremonije trebao da se zapali, da bude miris, da pročisti na 7 nivoa energetske veze koje se nalaze od vas i da otera i da pročisti sve veze koje ste imali pre toga, jer vi u tom momentu treba da uđete u taj brak u potpunosti čisti,
od svih negativnih energija iz vaših prošlih veza i sa jedne i sa druge strane. Prema tome, sve ovo rečeno, vama prioritet, apsolutni i potpuni prioritet tog dana, ne treba da bude ni pijani otac, ni pijani ujak, ni luda tetka, ni niko od svadbova, od svatova, izvinjavam se, od svatova koji su tu, a uglavnom jeste. Uglavnom, na naše veliko žaljenje, više se ljudi bave gostima i više se bave time da li imamo 1200 zvanica, ne treba da vam bude niko. Treba da bude u momentu kad potpisujete onaj ko mora da bude tu, u svim ostalim momentima, to je dan za vas. Za vaše spajanje vaše linije roda i bilo bi najidealnije da taj dan zaista provedete u iskazivanju ljubavi jedno drugom, u shvatanju veličine stvari koje ste dobili time i planiranjem kako dalje u životu. I šta to menja, ali to svakako menja. Svaki odnos, svaki zagrljaj, svaki poljubac menja energiju, ako ništa drugo, a kamoli jedna tako velika stvar. Tako da molim vas, ako to je kako moguće, nemojte se baviti glupim stvarima. Nemojte se baviti običajima i koliko doneo poklona, vi ste poklon jedno drugom. I to je sve što treba da vas interesuje. Tako da ako ove godine stupate u brak, uzmite nešto od ovoga. Biće vam lakše i imat ćete sreću, jer verujte, svaki treći brak se završi razvodom, a to nije cilj ničega. I imate toliko porodica, čak sam čula od jedne klijentkinje da je njeno dete bilo, u školi su ga maltretirali zbog toga što je jedino dete kome otac i majka nisu razvedeni. Nemate zašto to da radite. Lepo razmislite tamo gde idete, da li je to okej za vas i nemojte da se bavite drugim ljudima. Vi ste bitni, ne oni. Sad nam, idemo se.